Posle dva remija na startu prvenstva, Pirotski Radnički, ako želi da se uključi u borbu za najviši plasman protiv OFK Brzog Broda, ima imperativ pobede. Moraće na terenu da opravda ulogu favorita. Očekujemo prva tri boda, nadamo se svi naravno da ćemo da krenemo u taj neki pobednički niz. Da bi do toga došli, do te prve pobede, moramo da zadržimo neki nivo igre i odnosa kakve smo imali ovu poslednju utakmicu. Nažalost, u ovoj poslednjoj utakmici nismo osvojili bodove, ali smo odigrali jako dobru utakmicu i štete što nismo došli do pobede. Bilo je mnogo bolje nego u onoj prvoj kad smo podbacili i nadam se da je sad na redu pobeda. Igramo kući protiv ekipe koja je nova u ovom rangu takmičenja, ali bez obzira na to ne smemo nikog da podcenimo, niti imamo taj luksus da to sebi dozvolimo. Ove nedelje iz opravdanih razloga nije trenirao Nemanja Petrov. Izuzimajući povređenog Novaka Petrovića, šef stručnog štaba Lazarević može da računa na sve igrače. U prve dve utakmice podbacili su napadači. Golove i pobedu najavljuje Pavle Bogdanović. Očekujemo naravno i radimo na tome. Što se tiče Brzog Broda Novajle u Srpskoj ligi, sigurno imaju motiva da se dokažu i pokažu da nisu slučajno ovde. Doći će sigurno sa željom i nadom da odnesu makar bod. Što se tiče nas, pokazali smo i videli da možemo. Podigli smo nivo igre, tako da ako bude na našem nivou ne bi trebalo da bude problema. I naravno idemo i nadamo se pobedi. Golman Uroš Kitanović u Kruševcu bio igrač utakmice. Nadamo se da u susretu protiv Brzog Broda neće imati posla. Ta individualna priznanja i sve to meni ne idu nešto mnogo ka srcu. Više mi je bitnije da mi kao kolektiv uzemo ta tri boda i sve to što ide uz to. Naravno, ja sam generalno takav da se ne zadovoljavam tim bodom, uvek idemo na pobedu, kvalitet imamo, samo je bitno da nastavimo u ovakvom ritmu kao što smo odigrali prethodnu utakmicu. Želeo bih naravno da pozovem gledaoce, publiku da u nedelju od 16:30 prisustvuju na našoj utakmici i da nam budu vetar u leđa. Utakmica Radnički OFK Brzi Brod igra se u nedelju od 16:30 na gradskom stadionu u Pirotu. Snimak celog toka susreta je na našem programu iste večeri u 21:10.